dosta se pumpa čuva po Srbiji ovih dana, ali da kažem, evo, poprilično i Partizan pumpa od našeg prethodne epizode. U fudbalu jedna jako lepa pobjeda na gostujućem terenu, ubedljiva. U košarci i 2 pobjede, i u Euroligi i u ABA ligi. Međutim, mislim, to se jeste već razlog za neko slavlje, ali kako ti kažem, ja sam čuo jednu prognozu čovjeka koji je poznat po svojim prognozama, gospodina Andjusa, da predsjednik trenutno ima 70% podrške. Sad, znajući kako on to pogađa i gledajući ove Partizanove rezultate, je konačno vreme da mi krenemo da slavimo? Šta se dešava? Pa ja bi još malo bi bio oprezan, ali da deluje obećavajuće sve to što slušamo od ober prognozera, deluje svakako. Crno-beli randevu, sve lepo kusnu, sa tribina Orise i Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Naši super tanks donatori prethodne nedelje: Savo Tomanić, Damjan Grujičić, Serbian Truck Driver, Kenan Gudžević, Stefan Vasić, DBG, Ranko Radlović, Dragan Stefanović, Miroslav i Sead Zenica. Hvala vam puno na tome. Evo, ja mogu da kažem, o tome smo pričali i čuje ja već šta bi moglo još da se nadogradi i radi se na tome i mislim da bi to moglo da bude i vama interesantno u narednom periodu, tako da mislim da ćete uskoro moći da vidite na šta je otišao jedan veći deo tih sredstava. I to je to. Hvala puno svima na podršci. Kao i do sada znate, lajkujte epizodu, subscribeujte se na kanal, ostavite neki komentar, šta god znači nam, to je to. Krećemo od fudbala. Hoćeš da krenemo od sportskih stvari ili od polusportskih, odnosno nesportskih stvari? Pa evo, tebi prepuštam. Odredi ti ovaj put. Ajde onda lepše. Ajmo onda od utakmice. Pazi, imali smo 2 utakmice. Imali smo i Mladost na JNA i onda Tekstilac u Loznici. Čovječe, mi Mladost nismo imali u podcastu, čovječe. Ja sam to i meni je to totalno i pobeglo. Da. Dobro, okej. Sve u svemu, 2 utakmice. Ajde neki generalni utisak damo za početak. 2 rezultatski jako lepe pobjede. Partizan koji deluje da zna šta radi. Ja ne bih ulazio u neku onu vrstu euforije kao sad mi smo krenuli nešto da igramo, imamo neke sjajne partije, briljantne poteze, taktike i tako dalje. Ali definitivno, iako se meni činilo da ulazimo u drugi deo polusezoni slabiji kada je igrački kadar u pitanju, po mom mišljenju na terenu delujemo ipak za nijansu bolje nego kako smo završili prošli deo sezone. Kako se tebi čini do sada ovako? Prvo moramo da kažemo oko igračkog kadra nema šta da ti se čini, znači to je činjenica. Mislim, dovoljno je da se uporedi naš igrački kadar recimo prošle sezone ili igrački kadar na početku ove sezone i igrački kadar sada. Mislio sam do zimske pauze. To je velika razlika. Znači to ti kad pogledaš šta smo mi pre godinu dana imali, jednog Saldanju, jednog Zahida, znaš, mislim, to... Severina, da ti kažem, mislim, to je stvarno potpuno jedna drugačija i dosta kvalitetnija ekipa. Znači, svaka čast ovim momcima koji se sad ovako bore i evo imaju u posljednje vreme i dobre rezultate i sve je to okej, ali realno po kvalitetu smo mnogo slabiji nego pre godinu dana. Tako da ovo što je sada došlo do neke stabilizacije, mi smo odigrali ukupno 6 utakmica ovog proleća sa novim trenerom Srđanom Blagovićem, imamo 3 pobjede i 3 remija. Faktički ovo jako jedan dobar rezultatski učinak, možda bi mogli da kažemo da nam nedostaju ta 2 boda iz utakmice, ove prve premijerne utakmice na JNA protiv Spartaka, ali mimo toga, znači ovo su sve sasvim dobri rezultati i polako ta i naša igra dobija neke konkretne konture, obrise i mislim da tu treba za malo da kažem skinuti kapu, upotrebit ću neki drugi izraz. Treba odati priznanje Srđanu Blagoviću i njegovom stručnom štabu i polako se nazire, znači ono što on želi od ove ekipe. Mi smo propustili ove posljednje 2 utakmice. Ja sam totalno promašio, ja sam mislio da smo mi Lučane to. Ali dobro, ja sam kad si rekao, izvini, kad si rekao to da znamo šta radimo, poštujemo zamisli, stalno je bila ta priča, naš trener
voli da njegova ekipa ima mnogo kontrolu lopte, da ima veliki posjed lopte na napada. Recimo, protiv Lučana to je delovalo, mi smo imali u jednom momentu skoro 80% posjed lopte. Ne kažem, ajde, možda je tu malo i do Lučana, ali ono je stvarno bilo, ono je neverovatno bilo. Tako je. Faktički ti imaš utakmicu koju si dobio manje ubedljivo protiv Lučana 2-0 nego kasnije protiv Tekstilca 4-1. Međutim, kad pogledaš konkretno nastup ekipe, igru pre svega, sigurno da je utakmica protiv Mladosti iz Lučana bila kvalitetnija sa naše strane. Tako da je to bila verovatno naša najbolja partija ovog proleća. Istina je da su Lučani imali personalnih problema i da bi naš posao bio sigurno teži da su oni imali tih par igrača koje je bio virus pokosio i koji nisu mogli da igraju protiv nas. Međutim, i mimo toga oni su kvalitetna ekipa, u vrhu su tabele, bore se i oni za izlazak u Evropu, makar sudeći po trenutnoj situaciji na tabeli. I Partizan je tu utakmicu zaista suvereno dobio. Ta 2 gola koje je postigao u prvom poluvremenu preko Takija Nikolića, u drugom poluvremenu preko Goha, su bila praktično, to je nešto što je moralo da se desi s obzirom na broj šansi i koje je Partizan imao tokom utakmice. Već u prvom poluvremenu smo imali 3-4 jako dobre šanse za gol, koje nismo iskoristili, a i sam nastup na terenu. Jednostavno, pitali smo se bukvalno u svakom trenutku te utakmice i jedina opasnost koju smo dozvolili pred golom Ace Jovanovića je bila bukvalno u nadoknadi kada je onaj igrač dobio centaršut s leve strane pa je nespretno šutirao glavom, praktički nije ni šutirao nego uputio loptu daleko pored gola. Tako da bilo je dobro i u defanzivi, bilo je dobro i u građenju igre, u veznom redu, bilo na kraju krajeva dobro i u napadu, postigli smo 2 gola i propustili još 5-6 jako dobrih šansi. Tako da zaista to zadovoljstvo koje smo videli u nastupu posle medijskom od strane Srđana Blagojevića je bilo sasvim logično. On imao sve razloge da bude zadovoljan posle te utakmice. Kako ne? Pazi, recimo, ja sam stvarno pogledao jednom momentu, mislim da je bilo oko 79% posjed lopte. Ne znam koliko je bilo na kraju, ali bio je zaista neverovatan procenat. Sad ću ti reći, evo imam ispred sebe baš statistiku, pa mogu da ti kažem, strašno. Znači, krajnji posjed lopte 77,5%. Eto, to je to. Kažete, maksimum je bio još veći od toga u jednom delu utakmice. I sad recimo, sećam se prethodne sezone. Znaš kakav je ukupan odnos šuteva bio? Pa ne znam, su oni imali taj jedan, ako su imali... 27-3 za Partizan, a šutevi u okvir gola 6-0. 0, pa da, pa to je. Tako da, to sve govori. Ne, stvarno je bilo igra mačke i miša. Mislim, hoću ti kažem, idem u prošlu sezonu, sad smo ih spominjali, Saldanja, Severina i tako dalje. I Gordulje koje... Zahid, nemoj Zahida da zaboraviš. Zahid, kako ne. Gde smo dobijali utakmice u nizu, gde je to bila jedna strašna serija, da smo i dugo bili prvi na tabeli, kako god to bilo. Nijednu utakmicu ovako suvereno nismo dobili kao sad. I protiv slabijih ekipa, setimo se koliko puta preokreti, koliko puta u poslednjim momentima, neki golovi, 95. minut, neki užas. Ovo je stvarno, ne pamtim da je Partizan baš ovako suvereno, da protivnik... Sve vreme sam čekao kad će da nam naprave tu kontru i da nam daju gol iz prve šanse, ali nije se desilo. Da, bilo je jako dobro. To je to. Sledeća utakmica... Takođe... Malo drugačiji utisak. Malo drugačiji, to je stvarno onako malo kuriozitet. Dobio si utakmicu 4-1, međutim, u fudbalu statistika zaista ne igra toliko bitnu ulogu kao možda u nekim drugim sportovima, ali pazi, rekli smo malo protiv Lučana skoro 78% posed lopte, drastična razlika u broju šuteva i to. Pazi ovde, protiv Tekstilca u Loznici, posed naš lopte 57%. Ok, to je dobro, ali daleko od ovog procenta protiv Lučana. Pazi ovo, ukupan odnos šuteva, 14-12 za Tekstilac. Još nisam gledao tu statistiku. Pazi, šutevi u okvir gola, ovo je sve sa sajta Super lige, šutevi u okvir gola 6-5 za nas. Dakle, potpuno jedna drugačija slika, a rezultat ubedljiviji. Videli smo kako je to sve izgledalo na početku, koliko je to bilo haotično u našoj defanzivi i sreća nismo primili gol. I onda se dese ta 2 penala u jednom kratkom vremenskom intervalu, pri čemu, ako vratimo malo sećanje i memoriju unazad, onaj prvi penal koji je sviran za Partizan, ja neću da kažem, ono jeste penal,
ali je to i tekako bilo situacija u prošlim prvenstvima koje se verovatno ne bi svirale za Partizan kao penal. Apsolutno. Drugi penal je već bio toliko očigledan da to mora da se svira sa tako dignutom rukom, ali onaj prvi, pazi, jeste to bio penal, ali znaš glavom, udarac lopte, ruka blizu, znaš, presudi na kraju taj pokret koji je on napravio rukom ka gore, nema šta, ne može niko sudi reći da kaže što je svirao penal, ali kažem, to su penali koji se redovno sviraju samo za Crvenu zvezdu. Svim ostalim slučajima to je može, ne mora, procena, znaš, pre svega zbog te male udaljenosti. Tako da je to sigurno jako puno pomoglo. Onda kad ti posle toga dođe i drugi penal koji je bio očigledan, ti povedeš posle par minuta sa 2-0 protiv protivnika koji na taj način stvarno je šokiran, jer on je neko ko je parirao do tih penala koji je bio apsolutno ravnopravan na terenu. Yes. Ti daš 2 gola, 2-0. Onda, znaš, otišli smo na poluvreme, drugo poluvreme opet primiš relativno brzo gol. I ja sam stvarno bio, mislim, ja tu utakmicu nisam gledao, pričat ćemo malo, bio sam na jednom drugom mestu i gledao sam jednu drugu utakmicu, ali dobro je što smo brzo dali taj treći gol. Jer bez tog trećeg gola, znaš, ko zna u šta bi se to sve pretvorilo. Tako da dali smo treći, onda posle natho i četvrti gol, tako da na kraju je došlo se do tih 4-1, ali ono što mene raduje je da zaista posle te utakmice prvi naš trener nije bio najzadovoljniji. I sad, naravno, on nije teo sad previše ni da kritikuje, mislim, ne možeš da radiš kada ekipa ti dobije 4-1, da ti sad neke žalopojke istresaš i to, ali je bilo primetno da određenim segmentima igre i ponašanjem igrača, pogotovo bez lopte, nije bio zadovoljan i ja sam uveren da se ovih dana, evo u pripremi ove utakmice koja u subotu sledi protiv Novog Pazara, da se sigurno puno pažnje na treninzima poklonilo od otklanjanju tih nedostataka koji su sigurno viđeni u Loznici, uprkos ovoj ubedljivoj pobedi Partizana. Da, okej. Ali, kako ti kažem, ja sam stvarno generalno zadovoljan u ovom momentu reću ti, zadovoljan sam kako u ovom momentu izgledamo na terenu. Sve ostalo je već neka druga priča i pričat ćemo, ali u ovom momentu, u tim okolnostima, sa tim brojem mlađih igrača, sa tim da nama nemamo ni Zahida, u špicu da nama i dalje pojačanje ne igra, ovo je stvarno, ja mislim, blizu nekog maksimuma. Dobar, napredak je, ali kažem, navijači Partizana moraju svakog sekunda da budu svesni i da se prisete kakvu smo ekipu, kakav igrački kadar smo imali, evo, pre godinu dana. Evo, pre godinu dana je bila, otprilike, mislim, koji je bio 8. 9. mart, je bio onaj derbi na stadionu Crvene zvezde 2-2. Neka pogledaju samo, tad smo još bili prvi na tabeli, vodili smo i posle te utakmice smo ostali prvi na tabeli sve do sledećeg kola i do napretka na JNA, kada je se desila brutalna krađa sudije Radakovića. Ali neka pogledaju taj igrački kadar, znači bio je tu, pazi, zaboravili smo Svetu Markovića, kapitena. Pazi, Sveta Marković, kapiten, štoper koji je tu bio, koji je tu igrao. Znaš, mislim, jeste velika stvar, to je ogromna razlika u igračkom kvalitetu, tako da ako i to uzmemo u obzir, onda zaista imamo razloga da budemo zadovoljni s ovim što viđamo ovog proleća od Partizana. Jeste, tu nema tu šta. Ako ovako nastavimo, mislim da je to neko drugo mesto, da nećemo imati bojazan. Sad za Kupču, to ćemo da vidimo. I Novi Pazar i tako dalje. Da, slede nam, evo sad nam slede još ove 3 utakmice do pauze, do reprezentativne pauze, do Lige nacija i što Srbija igra protiv Austrije za opstanak u A grupi, taj dvomeč. Imamo, znači sad u subotu 8. marta čekamo Novi Pazar, pa u sredu igramo u Surdulici tu za ostalu utakmicu osmine finala kupa i onda u nedelju 16. igramo protiv Čukaričkog na Banovom Brdu, nakon čega ćemo otići na tu dvonedeljnu reprezentativnu pauzu. Utakmica protiv Novog Pazara, možemo kratko da najavimo, bit će izuzetno zahtevna. Imamo ekipu koja jako dobro igra, koja u posljednjih 4 kola ima ovog novog trenera, znamo svi o kome se radi, o čovjeku koji nam je više puta zagorčao život, da li kao trener Napretka, da li kao trener Spartaka, Gacinović ponovno u Novom Pazaru, on već bio tamo, jednom nas je pobedio tamo i kao trener Novog Pazara, 1-0, ako se sećaš, kada je, mislim da je Stolica bio trener kada je isključeno vrlo rano Saničanin, napravio penal pa je bio isključen i 1-0 smo izgubili tu utakmicu, sa igračem manje smo igrali skoro ceo meč, 3/4 meča smo igrali, mislim da je bilo neki 20. minut kada je dobio crveni karton,
To je bio neki sam početak našeg snimanja, ne neka druga, treća epizoda, tako nešto čini. Eto. Mislim da je to bilo, da, tamo igrali smo u Nišu 3-3, a pre toga smo valjda izgubili. Tako nešto je bilo. Yes. Tako da težak zadatak, oni su dobro igraju, imaju dobre rezultate. Ovog proleća sad su i pobedili kući Napredak, u zoni su play-offa, mislim da su trenutno 8. ako ne grešim. Mogu da pogledam, ali mislim da su tačno... Da, trenutno su 8. Znači, mesto koje vodi u play-off 35 bodova, ispred njih je Čukarički Vojvodina koji imaju samo 1, a Ofka Beograd na 5. mestu, istina sa meča manje, samo 2 boda više od njih. A ispod njih je Spartak koji ima 2 boda manje od njih. Dakle, njima je stvarno ova utakmica takmičarski veoma bitna. Kad pogledaš tako tu neku bodovnu razliku, i to možda čak mnogo bitnija nego nama, jer mi imamo plus 9 nad Kragujevcom, a minus 21 u odnosu na Crvenu zvezdu. Ali naravno da je nama bitno da što se pre odvojimo što više od Radničkog iz Kragujevca, pre svega onda od ovih drugih ekipa, jer mislim ne smije se zaboraviti, mi posljednje kolo pre play-offa idemo Radničkom baš u Kragujevac, odmah iza toga je prvo kolo play-offa gde gostujemo Crvenoj zvezdi, naravno ako ostanemo na drugom mestu, a verovatno ćemo ostati. Tako da to sve mora da se ima u vidu i baš zbog toga sve ove prethodne utakmice maksimalno da se uđe i da se pokuša da se to pobedi, što je moguće u nekoj dužoj seriji. Tako da eto, to je to. A što se tiče kupa, to će biti posebna priča. Mi verovatno nećemo snimati do sledeće, znači do sledeće epizode će verovatno biti posle kupa tamo. Moramo sve 4 oči da otvorimo u Surdulici. Istina, tamo je sada obnovljen teren, tamo je sad dobar onaj veštak, odličan je teren. Tamo je ranije isto bio problem kada su pitanje bili uslovi, sada to neće biti. Igramo protiv ekipe koja je seriju pobjede ime za sebe, koja je se vratila u sam vrh, mislim da su u drugom mestu u prvoj ligi, ozbiljni su aspiranti za povratak u društvo najboljih, igraju dobro, imaju jako malo golova, primjer, mislim da su jednocifren broj golova, primjer 9 golova, valjda samo u celoj sezoni prve lige, imaju i dalje na golu onog golmana Ranđelovića koji već dugi niz godina fenomenalno brani, sigurno jedan od boljih golmana u zemlji, tako da ni malo nas jednostavno zadatak ne očekuje u kupu i samo se nadam da nikako tu podcenjivanja neće biti. A posle već kad prođe ta osmina finala kupa, onda gostujemo na Banovom Brdu, tu znamo da tu će sigurno biti pristup maksimalan i mora da bude. Tako da eto, to su te 3 utakmice koje su pred nama, ali ajde idemo, kao što šef Blagović kaže, utakmicu po utakmicu i ovu subotu da se dobije protiv Novog Pazara, bit će mnogo lakše onda i priprema kup gostovanja u Surdulici u sredu. Ajmo sad na one malo drugačije teme, vezano za sport, ali nisu nužno sportske. Dakle, u pitanju je rođendan našeg večitog rivala i član, da kažemo, tog privremene uprave, Predrag Mijatović, odlučio je da ode na rođendan, da čestita i tako dalje. Sad, to nekako, verovatno, recimo, ko ne prati ovo kao mi koji smo oko ovog podcasta, kažem ti, ja i svi naši gledalci, rekao bi pa dobro, to je normalno. To je normalno i treba, ne treba da se mrze, ne treba da se ubijaju, u redu je da čestitaš rođendan, da se rukuješ i tako dalje. Međutim, u krajnjoj liniji da odgovoriš na poziv nečiji kad te neko pozove. Bravo, ako već je usledio poziv, tako je. Međutim, ja mislim da 99,99% nas misli da to u ovim okolnostima nije normalno. Pošto je to jedan entitet koji je izrazito neprijateljski nastrojen prema nama. Znači, nije samo kao rival koji želi da te pobedi, nego naravno, to je rival koji želi da ti nestaneš. Mislim, to je to. Nipodaštavanje na svakom koraku. Na svakom koraku. Vrlo, vrlo ohole, bahate izjave, podcenjivanje, ponižavanje protivnika, nas kao najvećih njihovog rivala, apsolutno i o tome reč, a ne o želji da se nekog sportski nadigra jednom, drugi, treći, peti put na terenu. Tako je, u nekim drugim okolnostima ja ništa ne bih rekao. Znači, nebitno ko je prvak i to. Znači, nebitno da je situacija ovdje normalna, da mi imamo neku kompetitivnu ligu, da stvarno odlučuje situacije na terenu, da su otprilike podjednaki uslovi. Uvijek može neko da ima malo bolje, neko malo lošije i to je sve u redu. Ali u ovim uslovima glumiti da je sve u redu, iskreno, mene je povredilo, siguran sam da i tebe povredilo i većinu navijača, nije im sve jedno. Ne, stvarno, neobičajan potez, mene to boli, to što je urađeno sa više aspekata. Prvo, čini mi se da je on to uradio na svoju ruku. Da,
Samostalno je otišao, je li tako? Samostalno otišao uz Tanaskovića iz sportskog društva, ali njega sad ne bi toliko, mislim, on to i nije toliko bitan koliko Predrag Mijatović kao neko ko predstavlja fudbalski klub Partizan. Da su to neke normalne okolnosti, lepo si ti to rekao malo pre, da je to neko zdravo sportsko rivalstvo koje traje dugo. Uostalom, mi smo takav neki vid zdravog sportskog rivalstva imali u nekadašnjoj zajedničkoj državi, ti si mlad pa ne pamtiš, ali ću ti ja reći, znači i 70. i 80. godina su Partizan i Crvena zvezda bili veliki rivali, ali je postojao jedan gospodski odnos jednih prema drugima i tu mislim i na ljude iz uprava, na igrače, na trenere, postoje neki respekt. Da ne pričam i o navijačima, ljudi su išli i na jedne i na druge utakmice i na treće, znaš, mislim, Jofka Beograd je tad bio u prvoj ligi, pa je i kod njega gostovao i Hajduk, i Dinamo, i Sarajevo, i Željezničar, znači to je bilo nešto normalno i ali to su neka davna prošla vremena. I da se to desilo u ta neka vremena, nikoga to ne bi ni čudilo. Da ti uputiš poziv klubovima, među ostalog onda i onim najvećim rivalima, da ti oni dođu i to bi bilo nešto potpuno drugo. Međutim, znaš, mislim, Peđa Mijatović ne može da se ponaša, on je isto igrao u Partizanu krajem 80. godina, od 80. došao je u decembru 89. i bio je tu do 93. znači 4 godine. I to vreme je bilo drugačije i znatno zdravije u tom nekom sportskom rivalstvu nego ovo danas. I praviti se da je sve tako kao što je bilo tamo 80. godina, to jednostavno ne pije vodu. Očigledno drugi ljudi iz ove sadašnje privremene uprave nisu bili za to i niko od njih nije ni otišao. Znači, ni Danko Lazović, ni Rasim Ljajić, ni Milka Forcan. Predrag Mijatović je otišao i on jednostavno u ovoj poziciji u kojoj on ne može da predstavlja samog sebe. Ne može da kaže on je privatno otišao. Znači, kad ti ideš tamo u trenutku kada si na poziciji, makar to bila i privremena uprava, ti si personifikacija te uprave, ti si faktički otišao tamo u ime kluba. I meni se to uopšte ne sviđa, jer kažem, mi nismo Jugoslavija 80-ih i 70-ih, mi nismo ni Norveška, ni Danska, ni Švedska, teku med i mleko, mi nismo ni Španija ili Engleska, gde postoje neki džentlmenski odnosi i između Liverpoola i Manchestera, i između Reala i Barcelone. Jednostavno, ova atmosfera i ovo društvo i sve ovo što je rađeno prethodnih godina je praktično po meni bila obaveza da se takav poziv ne prihvati. A ne da se ode tamo i da se još uđe u neku vrstu obaveze, jer čitali smo svi i slušali i gledali, da ti sad i njih pozoveš kao goste i da ti oni dođu. Jer, mislim, šta sad? Pa bilo bi još veći džiberizam da ti sad njih ne zoveš kad su te zvali. Mislim, razumeš što ću ti kažem? Yes. Mi stvarno sad ulazimo u neke jako, jako neprijatne situacije. Neko će reći daleko je oktobar, ko živ, ko mrtav do tada, ali i nije tako daleko oktobar. Pa nije, da, mislim, njima može da ide na ruku ako se dese nekakve promene, pa da kažemo, pa da se nešto desi, ali ako ovako ostane, to će biti jako, jako neprijatno. Ne znam, stvarno i ljudi čak iz uprave koje svi mi, blago ću reći, nismo podnosili kada su išli tamo na derbi, pa su imali razne neprijatne situacije i nikada se nije pokazivalo neko džentlmenstvo ili neko veliko gostoprimstvo prema njima. To znamo iz njihovih svjedočanstava, mislim, čemu onda sad to? Posebno, evo, ja ću ti reći, posle derbija mi smo vidjeli onu sliku Predraga Mijatovića i Terzića u velikom zagrljaju. I evo, ja to namjerno nisam teo da spominjemo, jer kao, ajde, znaš, kao nećemo da se hvatamo baš za sve, da ne kritikujemo baš sve. Međutim, sad drugi zagrljaju u 15 dana, razumeš? Mislim sad... A pazi, vidi, kad je utakmica u pitanju, derbi, to što su otišli kao delegacija, to je okej, to nema šta. Nije problem što su otišli, ali video si koji je stepen tog pozdrava. Kao da su braća rođena, kao da su u vezi, mislim sad da ne budem, nekako mi je, znaš, čoveče, ti znaš da ti taj čovjek radi o glavi, mislim, bukvalno sigurno ti radi o glavi. Kažem ti, vrlo je indikativno to što je sam otišao i to je po meni s jedne strane jako pohvalno i po Milku Forcan, i po Rasima Ljajića, i po Danka Lazovića, ali s druge strane, kao navijaču Partizana unosi sve to nemir. Jer ti vidiš da to nije
jedna duša i jedno telo. Pa naravno. Svi oni tu i da tu postoje očigledno razumemo ilaženja. Ja ne kažem da treba da budemo Severna Koreja, da svi isto mislimo ono, ali moramo da nastupamo jedinstveni. Pa naravno. Znači, ako je većina nije za to da se ide, onda se ne ide. Nađe se način da se zahvali na pozivu, da se uputi džentlmenska čestitka za 80. rođendan. To je apsolutno okej, čak i u ovakvim okolnostima, ali se ne ide tamo samostalno i to tako da ti predstavljaš klub. Odnosno ljude koji nisu želeli, očigledno nisu želeli da dođu, jer da neko od njih želeo da dođe, oni bi došli zajedno sa njim. Sigurno. Tako da, eto, to je, da ti kažem, ne može, jednostavno ne opravdavam to i ovo je, ne znam, ovo nije ni prvi, ni drugi put da pravi grešku u koracima Peđa Mijatović, kažem, ali ispada Đuro da što više mi to govorimo, da on kao na neki način nama malo i tera inat. Ja tako se već osjećam. Ne znam, smeta mi to razmimoilaženje i ti individualni potezi i mislim da ostaje mi ništa drugo nego da se nadam da će to prestati, da će tome doći kraj. To jednostavno ne priliči našem klubu. Nikako ne priliči, ali eto, vidjet ćemo, doći će i oktobar, pa ćemo vidjeti šta će biti. Što se tiče fudbala, evo, tu bih te zamolio da ne zaboravim, ja baš imam jednu temu koju bi jako voleo da spomenem. Spominjali smo u prethodnoj epizodi, baš bih voleo da čujem tvoj komentar. U principu radi se o jednoj anegdoti. Sećaš se, ja sam u prošloj epizodi spominjao ovog gospodina šerifa, kako ne znam ko je i tako dalje. Vidio sam, to je malo bilo i nešto klipovano. To nije bilo klipovano u našu korist, ali ja se zahvaljujem, pošto eto, nismo morali da uložimo nikakav trud. Neko drugi je to uradio za nas. Ja sam došao na stadion. Ispred mene je bila jedna ekipa ovako iskusnijih grobara. Pozdravili su nas obojicu i tebe i sve i to i kreće najavljivanje utakmice. I ja sam bio zaista sam bio na utakmici. I ja čujem kako jedan od njih priča, kaže, jel ti meni veruješ da ja ne znam ni jednog od njihovih igrača? Ok, rekao, dobro, ja nije baš da ne znam ni jednog, ali rekao, u glavi imamo neke sličnosti. Dan nakon snimanja našeg podcasta, šalje meni drugar jedan poruku sa tim klipom koja je neka stranica isekla i kaže kao zafrkavajte, rekao nije ni bitno, a kaže veruj mi, do sada ni ja nisam znao ko je taj šerif. I sad čekaj, sad ja razmišljam, ja znam, to su troje ljudi koji sam popričao sigurno da gledaju gotovo svaku utakmicu Partizana, znači prate to. A imamo isti taj neki utisak da mi ne znamo koji je taj igrač koji je nama dao najviše golova čovječa u posljednje vreme. Znaš, kao, nismo se potrudili dovoljno da mu zapamtimo ime i prezime, vidio sam u siluetu, znaš, ali ne znam. I razmišljam u čemu je tu problem. I moj neki utisak je taj, da meni se čini da mi više igrače Crvene zvezde ne percipiramo kao glavnu pretnju po Partizan. Ja znam kad sam ja bio klinac, znači ja pamtim Žigića i Pantelića. Ja pamtim njihovih igrača, ne znam, pamtim Mrđu. Sve igrače koji su nam zagorčavali život na terenu. Koji su nam zagorčavali život. I njih sam apsolutno... Ovaj čovjek navodno nama zagorčava život, ali on suštinski meni nije... Ja ga ne osjećam kao problem, glavni problem Partizana. Da li ima smisla sad to što sam... Potpuno ima smisla i logike to što pričaš. Ja apsolutno mogu to da prihvatim. I zato što ja sam sad puno stariji od tebe, pa mogu da vratim vreme još više unazad i da posmatram sebe kao dete, pa onda kao pubertetliju, što se kaže, tek postalo punoletnog čoveka i sve do sada do 55 godina koliko imam. Zaista je tako. Znači, ja pamtim kao dete igrače Crvene zvezde koji su nama bili uvek kost u grlu i pravili nam najviše problema i šta znam i Duleta Savića i Šestića i Pižona Petrovića, znaš, sve te igrače, posle i Milka Đurovskog dok je igrao kod njih i nije prešao kod nas, znaš, a istina je da ovih posljednjih godina, znači ovo što se dešava, mnogo se više priča i mnogo se više radi o tome da ti imaš dva kluba koja su u potpuno različitoj situaciji, jedan je maksimalno privilegovan i zaštićen od države i od predsjednika iste, jel? A drugi koji je maksimalno šikaniran, čak i na nivou sportskog društva, ne samo kao fudbalski klub, ali da kažemo fudbalski klub posebno. Tako da je to što si sad rekao vrlo, vrlo nešto što je logično
i da, mislim ti si imao posljednjih godina sa izuzetkom one sezone sa Stanojevićem, imao si i takve situacije u prvenstvima gdje to nije bilo dramatično, gdje to nije bila borba do samog kraja kao te sezone 21-22, gdje su faktički do posljednje kola se s njima borili, ali sjetit ćeš se i da smo tada, da je velika većina navijača Partizana rekla ma nema šanse da budemo prvaci, a bili smo bodovno malo izjednačeni sa njim, odnosno samo 2 boda. Niko se ne plaši nekog kiksa, niko se ne plaši utakmice, nego svi gledaju s polja. S polja neće biti dozvoljeno, ne vredi ni da gledamo. I to je to. I zato nema potrebe, ne plašim se ja da će ovaj da mi da gol ili da ne znam šta će nešto se desiti. Ne, plašim se, znam da će sudija da me pokrade kad bude trebalo i znam da će ovo biti zatvoreno sve do kraja, da ne postoji teoretska šansa 1 bod da one ispuste. I to je to. Vrlo je to deluje realno i logično što pričaš, ponavljam. A ja sam opet neko ko je malo intenzivnije to prati i više sam u kontaktu nego ti sa ljudima iz fudbala, iz struke baš i tako da zbog toga ja mislim nema šta da krijem, ja gledam i evropske utakmice, gledao sam i njihove sve evropske utakmice, gledao sam čak skoro sve utakmice i TSC u Evropi. Tako da to pratim, pa onda to bolje malo poznajem, ali je činjenica da je fudbal, odnosno fudbalska sposobnost igrača i ekipa u domaćem ovom prvenstvu gurnuta u drugi plan kada poredimo nas i njih i da to ljudi jednostavno zbog tog razloga mnogo manje prate njih. To je apsolutno pije vodu, to što si rekao. Košarka. Ajmo Crnobeli! Krenut ćemo naravno od Evrolige, Partizan Baskonija. Sad, zaličila je utakmica da neće biti onako kako smo očekivali, ali na kraju je ipak bilo onako kako smo očekivali, odnosno dramatično. Znači, ja sam stvarno očekivao, rekao, nema šanse da dobijemo lagano, ja sam zaista bio u šoku kada smo mi napravili, bilo 25 razlike, čini mi se oko 25 razlike. 25 je bilo maksimalna razlika. Ja sam stvarno bio u šoku. Spustili su se u jednom trenutku na 5, čini mi se. Tako je. Da. I to mi je bilo, neverovatno. Onda kad su se spustili tu na 5, 6, 7 razlike, tu mi je bilo jasno, to je otprilike to. Vidi, sreća, povredi se Howard. Sreća, povredi se. Posle onih 7 poena što je dao za 20 sekundi, znači, čovjek je, tačno sam znao da on možda poludi protiv nas, jer ne igra ove sezone ni približno onako kako igrao ranijih sezona. Ali stvarno bi tu podržao Željka, da ne preterujemo sada. Znaš, mi to zameramo našim igračima što je došlo do tog pada takvog u trećoj četvrtini, samo da pogledam, pazi, ti si prvu četvrtinu dobio 25-18, drugu si dobio 20-7, pazi. Ti si otišao na pauzu sa 45-25. Znaš, da. To je fantastično. Fenomenalno. Sad, došlo je do tog pada u trećoj četvrtini, ali pazi, ti si treću četvrtinu izgubio 8 razlike, 18-26. Ok, bilo je to i drastičnije, pa smo mi se onda popravili u trećoj četvrtini, ali ne možeš ti da očekuješ, pazi, ipak je to evroligaška ekipa koja je, ne znam, ok, sad su oni van ove borbe za play-in, ali Baskonija je ime u evropskoj košarci, ima i dobar tim. Imaju oni igrače, imaju par igrača za koje bi svaka Evroliga bi izabrala par igrača iz Baskonije. Pa ne možeš ti da očekuješ da ti sad kako zove njih gaziš 40 razlike. Mi smo se malo i razmazili, znači imali smo te neke ubedljive pobede na strani, ogromnu razlikom i u Milanu i pre toga tamo u Villerbanu i znači sad smo se razmazili, koliko smo 4 utakmice na strani smo dobili, ja mislim 78 poena razlike. Tako, nešto 70. 78, znači skoro 19 u proseku, skoro 20 znači i sad smo se razmazili, sad očekujemo da svakoga gazimo 20-30 razlike. Ne treba preterivati, mislim, ovo je jedna velika, lepa pobeda, ovo je 13 razlike, ovo je lepi 13 razlike. Ne, na kraju ispadne da je kao bilo lagano. Jedino sam ja gubitnik zato što smo primili 73 poena, ako tako gledaš, a primili smo 25 u prvom poluvremenu sam. I 51 na kraju treće četvrtine, ali eto, u zadnje 2 minuta smo primili tih 4-6 poena preko, dugo sam se nadao, mislim, šalu na stranu, kod je to sad bitno, ali evo, pomenuo sam, ali pobediti 13 razlike Baskoniju u Evroligi to uopšte nije mala stvar. Ne, to je. Tako da sad poklopile su nas i neki drugi rezultati i sad imamo jako lepu situaciju. Mislim, ti kad pogledaš tabelu, sad među vremenu je odigrana zaostala utakmica Pariza i Fenerbahčeja, juče je odigrao Pariz i svoj prvi meč se odigran od 28. kola i izgubili su kući od Monaka. Tako da ti sad imaš situaciju, mislim, Olimpijakos prvi 20 pobjeda, oni malo su odskočili, Fenerbahče 18, Panathinaikos i Monako 17, pričemu Monako je odigrao juče svoj meč 28. kola, i onda Crvena zvezda 16, Bayern 16, Pariz 16 sa mečom više, Partizan 15, Armani 15,
Real i Barcelona po 14 i onda imamo doli i Efes i Žalgiris sa 13. Dakle, jako dramatično, sve nam je sada otvoreno. Sve nam je otvoreno. Ja sam uveren, mislim, evo sutra se igra ta utakmica u Pireju, gde objektivno oni su favoriti, ali Partizan je pokazao da može da igrate kako dobro na strani, tu su nikako, nipošto ne treba predavati, Bićemo bez Bonge i bez Nilikine, ali bože moj, bez Nilikine igramo već duže vreme, Bonga će biti malo teže za nadoknaditi, jer on ima jako, jako bitnu rolu u našoj odbrani, pre svega u reketu, ali nema šta, idemo se borimo. Imamo takvu situaciju da sa 5 pobjeda u ovih 7 kola možemo vrlo lako da idemo u play-off, da izbjegnemo play-in. Vrlo, vrlo lako. Tako, ili imamo dobre međusobne skorove, bolji smo i od Pariza, bolji smo i od Crvene zvezde, bolji smo i od Monaka, bolji smo i od Ormanija koji je ispod nas, sa Bayernom tek treba da igramo u Minhenu, tako da je ovo, čak smo i od Panathinaikosa bolji koji ima 2 pobjede više od nas i od njih imamo bolji skor. Imamo bolje. Da, tako da sve je otvoreno, neće biti tragedija ako se izgubi sutra u Pireju protiv favorita i protiv vodeće ekipe na tabeli. Imamo ta 2 nezgodna gostovanja u Pireju i u Barceloni, svakako su oba teška, ali kažem, čak i da obe utakmice Partizan izgubi, u narednih 5 kola imamo sasvim realne šanse da tom nekom serijom pobjeda, a to je vrlo moguće da se izborimo i da idemo direktno u play-off. Tako da sutra maksimalno motivisani, potpuno rasterećeni, da se ta 2 nekako pristupa spoje i ukoliko tako bude, sa verom u sebe, ja mislim da možemo da uđemo u neku egal završnicu u četvrtinu, da je zaista sve moguće. Tako da ja verujem u Partizan i uopšte ne bi tu utakmicu unapred jel misliš da je sve moguće ili misliš da je jedino moguće da ne izvedemo out i da na kraju izgubimo utakmicu? Ne, ako bude takav neki out, neka baci u protivničku polovinu, tamo je baci, nemoj samo tu da petljaš onda kod nas ako ništa drugo. Mislim, nadamo se da nećemo takve stvari više ponavljati, valjda smo naučili neku lekciju. Aj samo sekund da se vratimo još malo na ovu Baskoniju, hoću da kažem, desila se ova kazna, jel tako, odradili smo kaznu, bio je prazan deo tribina. Uopšte nije mala kazna, znači 4000 mesta, ono se osetilo se da fali 4000, pogotovo što su falili tamo gde su najvatreniji navijači. Jeste, tamo iza koša gde je nekako pogod, znači oni su se preselili faktički sa suprotne strane na gornji nivo. Gornji ispred, tako je. I onda potpuno jeste super. To malo, mada mogu ti reći prvo poluvreme, ja sam bio jako zadovoljan navijenjem, mislim da atmosfera bila poprilično dobra. Pa zato što si bio bliži njima, ti sediš gore pa ti su bili bliži. I to je tačno, sad su mi bili bliže. Moguće da je taj utisak bio i zbog toga bolji. Međutim, drugo poluvreme sve živo je stalo. Iskreno i navijanje i ekipa i mislim taj moment kad su krenuli da stižu, to je bilo. Dobro, ne bih ja rekao da je drugo poluvreme stalo je možda od tih 20 minuta, možda nekih 6-7 minuta. To kad su nas stizali, da kažem taj deo. 6-7 minuta, ovo ostalo je bilo krajnje okej, znači i sama završnica utakmice i to, tako da trojka, ona majka, ona je presudila, kad se otišlo sa 8 na 11, čini mi se ili sa 7 na 10, sad ne pamtim više, ali da ne preterujemo, ne možemo da kažemo drugo poluvreme je bilo loše, to nije tako, nije to slučaj bio. 7-8 minuta je bilo kritično, eto to da kažem. Dobro. Imali smo 30 minuta ili 32 minuta vrlo dobre ili odlične igre i 7-8 do 10 minuta slabije partije. Ali eto, dovoljno da strahujemo. Na kraju, pa pazi, na kraju dvocifrena pobjeda, dvocifrena razlika. To je to, ali vidi, stvarno u Euroligi, znači pričali smo to već pre, jednostavno 20 razlike nije bilo što je pre 20 razlike. To je toliko očigledno. I to je tanka linija, verujem. Ti si rekao da smo se mi razmazili da hoćemo 30-40. To je jako tanka linija, da smo mi dobro ušli u drugo poluvreme, da smo tipa Vanja pogodi 2-3 šuta, neka luda trojke, to ide preko 30 razlike. I to, pazi, ovu pobjedu smo osvajali i sećaš se da sam ti pričao, ima razgovor sa mojim jednim drugarom koji je baš onako košarkaški stručnjak, koji je rekao, kaže, kad imamo 3 raspoložena igrača, teško može ko da nas dobije. Mi smo u utakmici protiv Baskoni imali dvojicu takvih. Imali smo Karlika Jonesa koji imao strašan indeks od 31, 21 poen, 7 od 12 za 2 poena, 7 od 7 slobodna bacanja, 2 trojke je promašio, ali 2 skoka u odbrani, u napadu 4 u odbrani, 6 skokova on kao play, znaš, mislim, 6 asistencija, 7 faulova počinjeno nad njim, 31 indeks i kao drugi Sterling Brown sa 24. I to su naša 2 igrača, imao si uz njih još Tyrika Jonesa sa indeksom 12. Dakle, ti si imao samo 2 raspoložena igrača. Imao si Karlika i Sterlinga Browna. I ti si opet dobio ovu utakmicu prilično ubedljivo sa 13 razlike. I molim te, ispravi me ako grešim, ali ja ne pamtim da je Sterling Brown dao neki ogroman doprinos u tom momentu kada se lomila utakmica.
Jeste bio dao veliki doprinos kada se pravila razlika. Šutirao je 8 od 9 za 2 poena. A njegova za 2 poena je obično neka poludistanca, 4-5 metara. On ne daje zicere i ono zakucava. Znaš, mislim, tako da 8 od 9 šutirati za 2 poena, kako se zove Sterling Brown, ako igraš to što igraš, i šutirao je trojke 1 od 3, mislim 19 poena, posle Karlika sa 21 poenom najbolji strelac, oni i Karlik su dali 40 od naših 83 poena. Tako da, Isaiah Mike imao dobro, znači imao je 9 poena, 1 od 2 za 2 poena, 2 od 4 za 2 trojke je dao, jedna baš bitna, i ona druga je bila bitna, čini mi se ono drugog ćoška tamo koju je dao. Jeste. Tako da, eto, ali generalno imao si 2 raspoložena igrača, to su Karlik Jones i Sterling Brown. I opet si ubedljivo dobio utakmicu. Tako da nemojmo tražiti dlaku u jajetu. Ja sam vrlo zadovoljan ovom pobedom nad Baskonijom. Naravno. Mislim, to su samo neke sad već sitnije kritike. Neću ni ja da kažem. Mislim, pobedili smo i to je super. Dobro, eto. Rekao si šta nam sledi. Ajde, vidjet ćemo. Znači, Olympiakos pa Barcelona. Da li može nešto se uzme? Pazi, ako izgubiš obe utakmice, niko ti reč neće reći. Neće. Tako ako dobiješ jednu utakmicu, to je fantastično. To je onda zaista smo blizu play-offa. Da. Znači, izbjegnemo totalno tu neizvesnost, jedna utakmica u play-inu. Znači, vrlo smo blizu. Ako bi dobili jednu od ove 2 utakmice, stvarno smo na konju onda. Mislim, tako da, eto, ja tako gledam ova 2 gostovanja i poslije će biti pritisak veći. Na ovim sljedećim utakmicama će biti onda baš pritisak, onda ti dolazi Efes, znači Efes to onda mora se bija, znamo kako je Efes kvalitetan, tako da ajde o tom potom pričat ćemo, ali kažem, ako s ova 2 gostovanja izvučemo jednu pobedu, ne da bi potpisao sad tu jednu pobedu, potpisao bi iz mesta. Znači, i to posebno nad Barcelonom. Znači, posle tako je bolje Barcelona. Jesu ovi kao prvi, ali ovi su nam konkurenti. Ali tako je, zato je sad ova rasterećenost sutra uveče najveća moguća, i iz te rasterećenosti i maksimalne motivisanosti da probamo da uvedemo utakmicu u neizvesnu završenu. Znači, samo da nam se oni ne odlepe, da ne odu na 10-15 razlike, ili imaju preveliki kvalitet da bi takvu jednu razliku prosuli u zadnjoj četvrtini. Preiskusni su, namazani su. Znači, samo da to. Ako se to drži u nekom egalu, 2, 3, 4, 5 poena razlike, to je onda fenomenalno. Onda imamo šanse u toj posljednjoj četvrtini. Ok. To je bilo to što se tiče Evrolige. ABA liga obično dosadna, ali boga mi ovaj put nije bilo dosadno. Ovo je bila ta utakmica koju sam čekao. Sad, na svu sreću nije se desio kiks, ali to je bilo to. Znao sam da će jedna ovakva da se desi, gde ćemo biti očajni, mada nisam očekivao baš od ti Krke u onoj čuvenoj, Leon Štukelj fiskulturnoj sali. Pazi, ali ta sala je nama puno puta donala nemir. Mi smo tamo znali rekordno da izgubimo. I po 30 razlike sa Veselijem. Ja se sećam toga. Znači, to uopšte, ta Krka je tukla i Crvenu zvezdu 1 ili 2 puta. Znaš, ume jako da bude nezgodna. Sad, mi jesmo valjda da smo prošle godine ili pretprošle ili 2 godine čak za redom relativno lako tamo dobijali. Ali ja nisam zaboravio pre toga one problematične utakmice sa Krkom. Tako da, ovde se spojilo svašta. Ovde se spojilo, znaš, i taj Baskonija je bila nepuni 48 sati ranije, vrlo malo spavanja, rano ujutro let za Ljubljanu, znaš, iscrpljen si, znaš da ti sledi Pirej, sve se to spojilo i onda imaš to prvu četvrtinu koju gubiš 10 razlike, onda se oni u drugoj četvrtini penju i na 18, to je već ogromna razlika. Tako da smo mi srećom uspeli do poluvremena to malo da, ne malo, nego da spustimo to, mislim, s 18 na 12, i onda smo poslije tu treću četvrtinu dobili 5 razlike, pri čemu smo u jednom trenutku i prišli jako blizu, ali su oni ponovo odvojili i ušli su sa relativno dobrom prednošću od 7 poena, ulaze u zadnju četvrtinu, pri čemu rezultat je bio mali, na kraju je završeno 77-79, znači nijedna ekipa nije došla do 80 poena, tako da eto, na kraju je presudila naša zategnuta odbrana, u ovoj posljednjoj četvrtini smo primili samo 11 poena, dali smo 18, izborili smo, došli smo do tih produžetaka, imali smo šansu i da dobijemo utakmicu, imali smo posljednji napad, nismo ga iskoristili. I eto, na kraju smo to nekako uspeli da izguramo, da pobedimo i kažem, ovdje se samo rezultat pamti i naravno da je jako dobro što smo dobili, jer mi smo sad ostali sa 2 poraza, samo kao i budućnost, Crvena zvezda je ipak na nekoj distanci sa 4 poraza, Dubaj ima 5, tako da eto, vidjet ćemo sad, imamo sad FNP u ponedjeljak posle Pireja, karte će biti jako jeftine. Za dinar, jel tako? Za dinar, to je jako genijalan potez marketinga, znači
znamo šta se krije iza toga, da to košta dinar. Tako da pozdravim tu akciju. I imamo taj FNP, posle ne znam, da li idemo posle u Dubai, tu će biti malo nategnutije i sigurno zahtevnija utakmica, pa onda dolazi hokeja i to onda slede na kraju, one utakmice su ovo protiv budućnosti, Crvene zvezde, CDVita Olimpije i Mege. CDVita Olimpija, mislim, oni koji ne prate, evo, juče izborila četvrtfinale Evrokupa, izbacili su kako se zove, Bešiktaš, koga trenira Alimpijević, i koji je pružao jako dobre partije do juče, do ispadanja u Evrokupu, tako da bit će to sve teške i zahtevne utakmice, ali kažem, ima još neko vremena do raspleta tog ligaškog dela ABA lige i dobro je, super je što smo ovu utakmicu na kraju ipak izgurali, sad više niko ni ne gleda da smo dobili to 2 razlike ili 22 razlike, svi smo ostali zdravi posle te utakmice, vratili se, odmorili se, uveliko se pripremamo za Euroligu, tako da eto, ne bih ja to više nešto previše pažnje poklanjao toj utakmici, pogledam malo statistiku, znaš, niko se tu ni od naših nije istakao, šta znam, mislim, možda, ako je nešto ohrabrenje neko, onda je to možda, ajde, Carlik Jones, on već standardno je dobar i to, ali Washington je na kraju imao ovih 16 poena. Jeste, digo se malo iz mrtvih kod onog kupa. I to je dobro. To je Jeste. Dobro, baš zbog onog njegovog onakvog nastupa na kupu, pa i ovo protiv Baskonije u Euroligi, ovo što je igrao. Tako da je to jako pozitivno i treba nam sad, svaki igrač treba sad. Mi ne Likinu čekamo ko zeblo sunce, da ne pričamo o Bongi. Znaš, tako da nadamo se samo da ćemo kad dolazi sad ovaj odlučujući period i u Euroligi i u ABA ligi, da napokon budemo kompletni, da napokon imamo 3 igrača koje se neće skidati, da napokon taj roster bude pun sa 15 zdravih i spremnih igrača. Yes. Pokuševskog bi trebalo istaknuti, evo, kad je Krka u pitanju. Yes. Pokuševski 14 poena, 4 od 5 za 2 trojke bez promašaja. Tako da eto, to je Carlik, Washington, Pokuševski, pa i Davis nije bio loš, valorizacija 14-10 poena, ali zato užasan šut, mislim, 3 od 9 za 2, promašio tu jednu trojku. Mislim, ajde, on nije bio toliko, ali kažem, Carlik Jones, Pokuševski i Washington, to su igrači koji su, eto, na kraju najzaslužniji da smo uspeli da iščupamo tu pobedu. Sreće, pa nismo Krki dopustili 5. pobedu. Znači, do sada imaju čak 4 pobede su skupili. Jedno pitanje, kada je u pitanju Carlik Jones. Znači, nemam ja nikakvu dilemu, Carlik Jones je naš najbolji košarkaš u ovom momentu i lider tog tima, tačka. Znači, uopšte ne ulazimo u to. Da. Ali čuo, da se lomi na kraju i da treba se šutiraju bacanja, da li bih dao da izvodi Carlik Jones? Pa dobro, mislim. Imam neki utisak da u zadnje vreme... Dobro, a kome bi predao? Sterling Brown, na primjer. Eto, dobro. Washington. Dobro, sad je bio u kanalu, ali... Dobro. Ajde, ok, za Browna, da, Brown je broj 1. Ali po meni je odmah Carlik iza njega. Ali nekako za bacanja i Lundberg možda pa dobro, potrefilo se ovo, znaš, svi pamtimo to u kupu, znaš, mislim to. Ok, nije samo to. Nekako gledam, promašuje on bacanja u zadnje vreme onako. Pa dobro, on nije šuter, on je klasičan play, nije mu šut sigurno jača strana, znaš, tako da s te strane posmatrano, ok, ali ne možeš ti da očekuješ, znaš, da stalno imaš neke šutere, penalđije kao što je, ne znam, bio Panter ili kao što je Brown ili kao što je svojevremeno bio Rašić. Ja sećam Rašić ranije, kod uleta tamo i kad smo išli na Final Four, Rašić kad stane na liniju slobodnih bacanja, to odmah upiši 2 poena. Znaš, to su jako, jako bitni ti igrači da koji uvek možda da budeš pouzdan kad su bacanja u pitanju. Ne, hoću ti kažem, zato što mislim da ga bira Željko kada dobijemo, ne mi, nego kada pročki tim dobije tehničku grešku, da on izvodi bacanja i promaši. I mislim da smo imali takvu situaciju protiv Krke. Dobro, to zavisi ko je na terenu, znaš, u tom trenutku. Ne možeš ni sad da vršiš izmenu, podobacijaš igrača da izvodi... Jeste, ali nekako uvek je neko od tih drugih šutera mi je tu... Nema drugi, imaš Browna i eto, možda Washingtona. Nemaš drugo. Ne bi nikom predao. Niko mi nije ni od ovih većih i viših igrača. Nije mi ni Vanja tako siguran izvođač bacanja. Da ne pričamo o ovim visokim igračima. Ne znam, mislim, Brown je naš najbolji šuter i to je činjenica. Da. I odmah iza toga su Jones i Washington. Nema, mislim.
Evo sad smo već zaboravili kako bacanje ili Kina izvodi, toliko ga dugo nije bilo. Jeste, ja sam zaboravio. Znaš, ali kažem, to je tako. Mislim, bacanja su uvijek pitanje. Imali smo utakmica gdje sjajno izvode svi bacanja, pa onda dođe utakmica gdje svi promašuju. Šta smo imali prošle godine? Smo imali neku utakmicu gdje smo svih 26 bacanja valjda pogodili na utakmici. Tako nešto je bilo. Ne sjetim koja je utakmica bila. Da. Jedino bacanje nismo promašili, a bilo ih je preko 20. Jeste. Znaš, tako da to je sve pitanje glave i koncentracije i momenta psihološke stabilnosti. To nema veze sa košarkaškim znanjem. To je samo čista psihologija. Znaš. Dve vrlo kratke blic teme još iz košarke. To nismo spomenuli, čuo, članske karte su bile puštene u prodaju. Bile su puštene po promotivnoj cijeni od 4.500, ko do sada nije kupio članska karta je 5.500 i nikada neću prestati da se slažem s tim članskim kartama koje mi jako idu na živce. Bolje mi nalepi tu cenu na sezonsku kartu, pomirit ću se, nego ovako nešto, kupujem neku člansku kartu, nemam nikako pravo glasa, nemam nikakvu privilegiju. Ja mislim da nemamo ni popust u shopu, mislim da nemamo ništa sa tom članskom kartom. Znači, to me mnogo nervira. Evo, znam ja sve, mora nekako da se finansira, da treba, sve je to jasno, ali nekako ovaj princip mi se nikako ne dopada. To... Jeste, sad su čak ponudili da 1000 dinara manje košta isto kao prošle godine ako to uradiš do 28. februara. Da. To je isteklo, da ti kažem, možemo samo se nerviramo, niti možemo da utičemo na to, ništa, očigledno mi je sad zafalilo para. Bukvalno za ove mesece, mart i april, i onda su zato pokušali da izvuku novac od navijača dodatni, za one koji će naravno znati sigurno da kupuju i sljedeće godine sezonsku kartu, da ih animiraju kroz tih 1000 dinara ako mogu da uplate to ranije. Ja razumem potrebu za novcom u situaciji kada gledamo da što manje budemo zavisni od ovakve države i da što više budžeta punimo sami. I eto, ne znam šta drugo da kažem. I samo daj mi nešto sa tom članskom kartom. Kako ti kažem, daj mi se osjećam da sam kupio nešto. A ne... Sad ćeš valjda imati pravo da pogađaš rezultat. Dobro. I ukoliko pogodiš rezultat, onda ti slede nagrade to, tako da... Pa za to ću da odem kod našeg glavnog sponzora, da li u košarku, da li futbal, pa ću tamo da pokaćem na nekom tiketu, ako me to interesuje. Recimo, prve godine su imali bar neku foru, nešto, čini mi se da je bio popust u nekim teretanama, bio je neki popust u nekoj apoteci, to grobarima dobro ide, trebaju nam lekovi. Sad nema ni to ništa. Stvarno, mislim, nekako, bar nešto, ili nešto za taj shop ili nešto, nemam pojma, neku majicu jeftinu, nešto bilo šta. Da uđemo u play-off i to će im se oprostiti. Hoće, to sve prolazi, oni su nas onako baš, ja mislim u svetu nema da navijači otplaćuju poreski dug, znači, pa smo i to radili, ali da. I ono što moram da spomenem, verovatno si video klip kako Lesor peva Mutivodu, da li si video to? Nisam shvatio na kraju kome je to bio na svadbi. Ne znam, ni ja tačno kome je bio na svadbi. Nisam shvatio, ali čovjek jednostavno veseljak. Uživo u životu. Uglavnom idu te neke spekulacije, kad bi ovaj mogao da dođe, kad bi ovaj mogao, koliki su šanse da dođe. Da ja tebi pitam kontra pitanje. Kakve su šanse da Matijas Lesor ne obuče dres Partizana do kraja karijere, još jedno? Ja mislim da te šanse gotovo ne postoje. Ne, ali ja ne znam, ja mislim da je on produžio ugovor s Panathinaikosom. Nije sporno, kažem do kraja karijere, nisam rekao u narednih godinu, dve. Pa dobro da ti kažem, ne znam. Nije on baš ni toliko ni mlad. Ako je produžio još novi višegodišnji ugovor sa Panathinaikosom. Misliš da jeste, ne znam to. Mislim da se negdje pročitao da ponudimo i to baš dobar ugovor. Što je bilo jako korektno ili pak se dešava za vreme njegove povrede. Jeste, to jeste. Tako da to je jako veliko i priznanje i za njega samog. Tako da ne znam, nisam ja siguran da će on više obući naš dres. U krajnjoj liniji nisam siguran da će nam trebati koliko god mi njega voleli, znaš, ali vreme se menja, dolaze novi igrači, šta će biti za 2-3, narednih 2-3 godine sigurno, ne verujem da ima šansu uopšte da dođe kod nas, a šta će za 2-3 godine da bude, Bog te pita, tako da nisam siguran da će on igrati kod nas, ali je svakako neko koji je uvijek ostaće nosilac simpatija svih navijača Partizana i u krajnjoj liniji neko koji i naš ambasador kroz sve to i kroz ponašanje njegove supruge, njegovog klinca, tako da on obuko, ne obuko, on će ostati neko koga rado i gledamo i viđamo na našim utakmicama kad dođe, i makar i kao civil. Ali to, mislim, stalno su tu. Stalno se povezuje s Partizanom. On, njegova supruga, dete. To je stvarno već postalo, kako ti kažem, bukvalno nema, što se kaže, domaći. Nema domaći igrač koji toliko
insistira na tome. Primljen je toplo od navijača, od kluba, uvijek je nekako, osjeća se lepo ovde i vrlo bitno, porodica mu se osjeća lepo ovde. Pa da. I onda je to nešto što ostaje, što čoveka veže, tako da to je to. To su lepe stvari u sportu i meni je drago da ti, pazi, nije on jedini, mi imamo neki poseban odnos sa tim Francuzima kroz istoriju. Nije sport. Ti košarkašima, pogledaj ti Lovernja, pogledaj Westermana, pogledaj Daloa, pogledaj, Nilikinu, u krajnjoj liniji Kina koji peva ove navijačke pesme već na srpskom. Mislim, imamo neki poseban odnos prema tim košarkašima Francuzima, nekako umemo sa njima i nekako, ne znam, ali posebno sa Francuzima. Mislim, imali smo mi tu i Amerikance koji su bili privrženi posle kratkog vremena klubu i ostali takvi, ali Francuzi su posebna priča. S njima baš onako imamo jako dobre odnose. Više se sportski razumemo. U Americi je drugačija ta filozofija sporta. Da. U Francuskoj... Ali opet s druge strane, znaš, ali u Francuskoj nemaš tu navijačku euforiju, pogotovo ne u košarci, znaš. U košarci nemaš, ali u fudbalu, boga mi, ja. Pa dobro, ali opet i u fudbalu oni nisu, šta, imaš Paris Saint-Germain, Marseille, dobro, to su jake navijačke mase i to velike i snažne grupacije, ali mimo Marseilla i Paris Saint-Germaina, znaš, nije mnogo jača navijačka cena u Italiji, recimo, nego pa i u Nemačkoj, nego u Francuskoj, barem po mom mišljenju nekom, ne znam. Tako da, ali činjenica je da sijaset francuskih košarkaša, znači, ima takav neki top odnos prema Partizanu i to traje koliko god vremena prošlo da su oni otišli iz Partizana, nekako to uvek traje i lepo je to. To je lepota sporta. Ne, evo, to je moja prognoza, neka bude šta bude, ja mislim da će to morati da se desi i baš iz tog razloga što ti rekao, što ja mislim da se u gradu osjeća jako prijatno, to je nekad iznad novca. Ugovor, slažem se, čuo, nama su pod ugovorom bili i Panter i Ledej i tako dalje, ti ugovori u Euroligi. Čini mi se da nije to toliko striktno kao na primjer u fudbalu, kada nekog igrača držiš, da nema šanse da ode bez obeštećenja. Ali, evo, vidjet ćemo. Ono što nam je preostalo, reći o vaterpolu, to u potpunosti tebi prepuštam reći da nam ispričaš šta se desilo, kakva je situacija, gde smo od prošlog puta. Da, desilo se sve ono što je moglo lepo da se desi. Znači, sve nam se lepo posložilo. Partizan je odigrao prošli vikend u petak i u nedelju, znači dok su košarkaši bili bitku protiv Baskonije, Partizan je bio bitku protiv Budućnosti iz Podgorice, pobedio je tu utakmicu, onda je u nedelju bio bitku protiv druge crnogorske ekipe Kataro iz Kotora i tu, u subotu u stvari, i tu utakmicu je pobedio i onda je čekao u nedelju rasplet Stari grad i Budućnost, očekivajući pobedu Starog grada i to se desilo, nije bilo nikakve drame i Stari grad je savladao Budućnost slično i ubedljivo kao što je Partizan to uradio u petak, tako da je krajnji poredak u ovoj A1 ligi, znači to je ispod Premier lige, u grupi B prvi Stari grad, drugi Partizan, treća Budućnost i četvrto Vukov iz Novog Beograda. Partizan, Budućnost i Vukov imaju isti broj bodova i bilans 11 pobjeda i 5 poraza, ali je Partizan u tom trouglu najbolji u međusobnom skoru, tako da su se Stari grad bez poraza i Partizan sa bilansom 11-5 plasirali na, ja sad ne mogu da zovem ovo ni Final Four, jer ovo nije klasičan Final Four, znači iz ove grupe B idu Stari grad i Partizan, a iz grupe A idu dalmatinske ekipe Mornar iz Splita i Zadar. I ove 4 ekipe će sad igrati kao jedan turnir, gde Partizan prenosi 2 poraza protiv Studentskog grada, znači ti rezultati koje je ostvario protiv Starog grada u toj njegovoj grupi A1 lige se prenose dalje, a igraće po 2 meča kući na strani protiv Mornara i protiv Zadra. To isto će uraditi Stari grad, on će preneti 2 pobede protiv Partizana, a igraće protiv Mornara i Zadra, i Mornar i Zadar će naravno ukrstiti koplja samo sa nama i sa Starim gradom. Termini su, odnosno dinamika je takva da se sad u petak i nedelju, znači u petak to je 7. mart, igraju Partizan i Mornar, a u drugoj utakmici, obe utakmice igraju na Banjici, igraće Stari grad i Zadar. Takav je plan, a onda će u nedelju da bude obrnuto, igraće Partizan i Zadar, a Mornar i Stari grad. Dakle, ovaj vikend su na programu utakmice u Beogradu i ono što sam rekao, znači Stari grad je preneo 2 pobjede, ima 2-0 bilans, Mornar i Zadar preneli su 1-1. Oni su međusobno jedan drugog tukli tamo u onoj njihovoj grupi, znači Stari grad ima 2-0, Mornar i Zadar imaju 1-1 i Partizan ima 0-2. Znači najlošiju početnu poziciju ima Partizan. Međutim, vidjet ćemo. Treba izboriti posle ova 4 kola, znači 2 se kola igraju sad u Beogradu, sljedeći vikend će se igrati tamo
protiv Mornara i Zadra. Vidjet ćemo da li oni će fiksirati, sve utakmice se igraju u jednom mestu, da li u Zadru, da li u Splitu, to još ne znam sada, ili će se igrati jedan dan u Splitu, posle 2 dana u Zadru. Ali takav je sistem da od te 4 ekipe koje igraju, ko bude posle ova 4 kola prvi, on ide direktno se vraća u Premier ligu. A onaj ko bude drugi, on mora da razigrava sa pretposlednjim iz Premier lige, a to će 99% biti Solaris iz Šibenika. Tako da, eto, može se desiti da Partizan izbori povratak u Premier ligu, regionalnu vaterpolo Premier ligu, preko 3 ekipe iz Dalmacije. Znači, sad igra sa Mornarom iz Splita i Zadrom, a onda, eventualno, ukoliko bude drugi, onda bi razigravao sa Solarisom iz Šibenika. Šibenik je, ko malo geografiju zna, tačno između Splita i Zadra. Tako da, eto, to je neki plan za vaterpoliste. Velika je stvar napravljena što smo uopšte izborili ovaj turnir. U jednom trenutku izgledalo da nećemo uspjeti da dođemo do drugog mesta. Imali smo tu kikseve i poraze u Crnoj Gori i od jedne i od druge crnogorske ekipe, pa smo onda i od Vojvodine nešto izgubili, dali na penale, nismo uspjeli da pobedimo Vojvodinu u Novom Sadu koja je dole na 6. mestu, ali eto, na kraju se sve dobro završilo i eto, sada vidimo, ukoliko bi, zašto da ne na Banjici se slavili obe pobede protiv ovih ekipa iz Dalmacije, onda bi se potpuno promenila situacija na trenutnoj tabeli i sasvim sigurno bi Partizan onda otputovao u Dalmaciju sljedeći vikend sa realnim šansama da izbori jedno od prva 2 mesta. Tako da vidjet ćemo, bit će interesantno. Utakmica u petak počinje u 18:45 protiv Mornara. Znači prva utakmica dana je utakmica Partizan-Mornar. Košarkaši igraju u gostima, utakmica u Pireju počinje, mislim, u 8:15. Znači ima se vremena da se pogleda i vaterpolo, pa onda da se stigne da se posmatra TV prenos iz Pireja. Eto, ko može, naravno, neka dođe na Banjicu, ja ću 99% otići na Banjicu da gledam tu utakmicu, tako da, eto, to je plan vaterpolista i da im poželimo puno sreće i u petak protiv Mornara, a i u nedelju protiv Zadra. Puno sreće vaterpolistima. Mislim, u najmanju ruku taj vaterpolo klub zaslužuje da igra, kako se Premier liga, jel tako? Da kažemo najviši rang takmičenja, tako da se izrazim stvarno. Ako jedan klub to zaslužuje u ovom regionu, to je Partizan. To je to. Ljudi, hvala vam puno na gledanju. Obavezno lajkujte kanal, subscribeujte se, slobodno malo i pumpajte, pa vidimo se u nekoj sljedećoj epizodi. Tako je. Pumpaj i puno pozdrav svim navijačima Partizana. Ćao. Sjaj ili sneg, zadovolj sam uvek tu, moj Partizane. Bio dan ili noć, sunca sjaj